Ćao ljudi, ja sam Trba, danas opet nešto naručujemo, a pošto sam u fazonu 3 praseta, naručivat ćemo nešto iz Pileti i praseta. Pili prase ima svoj sistem za naručivanje, oni imaju svoju dostavu, znači oni ne rade preko drugih, nego imaju svoju i pokrivaju ceo grad. Besplatna dostava do 6 sati za poručbine preko 700 dinara, do 6 sati ujutro. Uzet ćemo i pile, uzet ćemo i prase, pošto hoću da vidim uopšte kakva im je svinjetina, kakvo im je meso i kako uopšte prave pljeke. Ja ću uzeti običnu pljeskavicu, ona je 200 grama i 250 dinara. I sad ti uđeš, oni te pitaju šta ćeš od priloga. Ja ću u lepinji, ja i stavimo nešto najosnovnije, čisto da vidimo kakvi su im prilozi, a da ne pokvarimo ukus toj pljeskavici. Pavlaka, zelena salata i, na primer, paradajz. Šta ćemo još? Znači imaju ćevapi, obični ćevapi umešani sa crvenom tusanom paprikom. To je možda zanimljivo, to ćemo da naručimo. Znači ti nešto, pazi, znači ti piletinu, evo ima pileći batak, punjeni pileći batak, pileći file, punjeni pileći file. Pa nemam pojma, punjeni pileći file. Dobro, i imaju oni i od piletine i dimljeni batak i pohovanu susan piletinu, mada nemaju sliku, ne veruju jelo bez slike. Kobasice u somunu sa senfom i majonezom. Imaju pomfrit. Znaš kako u tim restoranima oni, mislim ti restorani kojima glavni jelo nisu krompir i pomfrit, oni se ne trude da nešto specijalno spreme pomfrit, pa sad ćemo vidimo kako je pile i prase. A imaš i da odebereš prilog. Uz pomfrit? Da, hoćeš majonez i kečap. Cool, može kečap, da. Imaju verin fišek, dobiješ 3 komada verinog fišeka sa crnom čokoladom i pčelinjim voskom. Ne zanima me šta je pčelinji vosak, imam to da probam. I sad, ja sam sve ovo po jedan put stavio u korpu, a u korpi mi je sve ovo stavljeno 2 puta. Pa izbriši samo jedan. Pa ne može se izbriši jedan put, ne znam da li mi baguje sajt ili me tako inače sajt. Ali ne može se izbriši jedan put, sad moram sve da brišem i onda ponovo sve da pišem šta sam stavio. Dobro, evo nekako sam uspeo da poizbacujem ono sve i da vratim isto ono što sam htio da naručim u korpu, jer mi je sve nekako 2 puta izabrao. Idemo na naruči, imate sve, celu listu, imate ukupno na 1340 dinara i sad oni nama traže da se mi ulogujemo, da napravimo akaunt. Pošto sam naručio, napravio profil, na email adresu koju ste naveli prilikom poručivanja ćemo vam poslati poruku u kojoj će pisati kada će vam hrana biti isporučena. Tako da je ostalo samo da čekujemo. Čekirajmo. Čekiraj, što Pile i prase ima Instagram. Pomozite Piletu i prasetu da pronađu pravi put do ukusne pljeskavice. Poručbina je stigla, verovali ili ne, trebalo im je negde oko 25 minuta. 2 kesice, pretpostavljam da je ovo već slana klopa, da je ovo slana klopa u ovoj manje kesici. Salete, na njima ne piše šta je, a ovo su kobasice. Mi ćemo odmah izmeriti temperaturu kobasica ovim našim malim termometrom, da vidimo koliko su tople. Ima ih 4 komada, ili tako reći 3, samo jedna isečena. Temperatura kobasice je 43,9, to je 44 stepena. To je ok, toplo, negde mlako. U kobasicu smo stavili senf i majonez i sad ćemo da probamo kakva je kobasica. Izvući ću samo kobasicu. Kobasica je prava, ona lepa roštuljska, nezačinjena i nije ljuta, a ide sjajno u kombinaciji s majonezom i senfom. Somun je svež, prilog ima tamo koliko treba da ih ima. Kao što rekao, kobasica nije ljuta, nema puno masti, nije punjena nikakvim lukom. Dobro pečena, tako da je kobasica super. Šta ti kažeš, ti nisi neki ljubitelj kobasica? Lepa je, mislim... A nije ljut, okej. Ne, ta manje ljutkost na koliko treba. Idemo dalje. Mislim, idemo redom, jer ga nisu napisali šta je šta. Stigao nam je neki pamfletić. Pile i prase, to je cenovnik njihov, koji je sad ulepljen u mast. Sljedeće na redu je kečap, pavlaka, kupus, sad moramo da pretpostavljamo šta je to. Punjeni pileći file, merimo njegovu temperaturu. Temperatura negde između 33,5 i 34 stepena, što i nije puno, mislim, to vama zvuči, ali to je nekako mlako. Ovo je stiglo u lepinji, ona je sva natopljena i mekana. Ima dosta priloga, jedemo punjeni pileći file, nemoguće jesti ovakve stvari ne izmazati se. Punjena kačkavaljem i šunkom,
Nije topla, ali je kačkavlja rastopljen i jako je lepo. Stavili smo priloge da bi vidjeli koliko će ih biti i koliko će to biti sveže što će staviti kao priloge. Ketchup je natopio bukvalno celu donju stranu lepinje, ali ono što je nama najbitnije to je da je meso jako lepo. Idemo dalje. Sljedeće su nam crveni ćevapi, 5 crvenih ćevapa. Sad ćemo da izmerimo temperaturu tih 5 crvenih ćevapa. Temperatura crvenih ćevapa 50 stepeni, to je super temperatura, to je jako toplo. Uzeli smo crvene ćevape s lukom, oni su mešani sa crvenom tucanom paprikom. Tako da pretpostavljam da su ljuti. Pa jesu li? Onako, ne mnogo, ali su pikantni. Za ljude koji ne vole mnogo ljuto, ovo je super. Malo su zagoreli. Mogu da ti kažem da ukus ovih ćevapa nije ništa specijalno. Malo su pikantni, previše zagoreli i apsolutno nezanimljivi što se ukusa tiče. Eto, ko voli zagorelo, možemo i ovo da. Idemo dalje. Sljedeće što smo naučili je... Sljedeće je ono što smo prvo htjeli da vidimo uopšte kako ima meso i zato smo stavili samo pavlaku, paradajz i zelenu salatu. Sve to izgleda jako razbrkano i razravljeno. Da izmerimo temperaturu ove pljeskavice. Temperatura pljeskavice je 37,5 stepeni. Lepinja, opet natopljena. Dobro pečena standardna pljeskavica. Ne nekog specijalnog ukusa. Sve od hrane što smo dobili nekako haotično. Prilozi su haotični, ne postoji način da ovo jedete rukama naravno, a da se skroz ne umažete, kao što sam to ja uradio, tako da mi ni ovih 5 maramica koji su mi stavili nije bilo dovoljno. Sada do priloga smo naručili pomfrit. Pomfrit je stigao u Fišaku, a na sajtu je stajalo da će stići u kartonskoj kutijici. Ovo je tačno onako pomfrit kako ja ne volim. Ćeš malo? Puno ulja. To je to. To je tačno pomfrit iz restorana kojeg ne zanima da napravi dobar pomfrit. Jedina pozitivna stvar kod ovog pomfrita je to što je dobro usoljen. Ja volim mekani pomfrit, ali ovaj pomfrit je natopljen u ulju i zato je mekan, a po neki su čak i živi i mnogo je nekako brašnjav i gromoljast. Možda mi se ne sviđa pomfrit. Slatko upakovani verini fišeci. Pisalo je da su od čokolade i da su od... Čelinjeg voska. Čelinjeg voska, da. Ovo je inače hladan dezert. Testo je negdje između mekanog i tvrdog, dosta čokolade unutra i vanilin šećer preko, ili šećer u prahu. A pčelinji vosak? Ne znam šta je ovdje pčelinji vosak, tako da neću ti da kažem da ovdje imam da ga nema jer ne znam šta je pčelinji vosak. Ova čokolada nije mnogo slatka, ovo je kao čokolada za kuvanje, više je gorka nego što je slatka. Pa šta je ovo? Pa verin fišak. Pa ovo testo se raspada skroz. Pa da ti kažem tvrdo je, a skoro se raspada. Meni se ovo ne dopada uopšte. Očekivao sam više od ovih verenih fišaka. Zanimljiva ideja, možda stvarno recept neke vere, ali meni se verenih fišak ne sviđa. Evo ovako, vreme dostave 25 minuta što je prilično dobro s obzirom da je nama to prošlo kao 10 minuta i s obzirom da je to mnogo bolje od mnogih restorana u Beogradu, tako da bih za vreme dostave dao ocenu 5. Tih 25 minuta je moj neki optimum jer kad si gladan 20 minuta do pola sata je neko vreme za koje bi hrana trebalo da ti stigne. Cene, nismo dobili račun, što u našem slučaju ne predstavlja problem jer nas je dvoje, a da nas je više, možda bi to i predstavljalo problem. Pljeka 250 dinara, ćevapi 250 dinara, punjeni file 310, pomfrit vam je 110 dinara, to su neke cene koje su otprilike i po drugim restoranima i fast foodovima u gradu, mada bi zbog ukusa i kvaliteta možda mogli da budu malo manje. Tako da što se cene tiče, ja bih dao 4. Što se pakovanja tiče, ništa nije stiglo obeleženo, što bi moglo da predstavlja problem da smo negdje napolju, da smo negdje u parku i da nas ima 5 ili 10, onda bi nastao haos čeprkanjem po tuđoj hrani i ne bili našli svoju. Pogotovo što su prilozi stvarno nabacani, a salveta je stvarno bilo malo za ovakvu priliku. Tako da bih pakovanju dao ocenu 2. Što se tiče pljeskavice, standardna pljeskavica, dobro pečena, dosta mesa, bez dodatka soje i gluposti. Za ljudi koji gotive da naruče pljeskavicu i nije baš zadovoljavajuće u smislu nije neka koju će zapamtiti i naručiti opet, već je jedna od onih koju će u prolazu pojesti, tako onako usput. Tako da bih pljeskavici realno dao ocenu 3. Crveni ćevapi. Slično kao i sa pljeskavicom, s tim što su ćevapi bili malo zapečeni. Po ukusu su lepši od same pljeskavice jer su začinjeni, ali opet s obzirom da su po nazivu crveni ćevapi, mešani sa crvenom tucanom paprikom, ta tucana paprika uopšte nije došla do izražaja. Ocena 3.
Sljedeća je kobasica. Kobasice su bile blago ljute, dobro pečene, nisu bile suve, nisu bile hrskave. Bile su mesnate i ukusne, srednje veličine, ipak to nije najbolja kobaja koju sam ikad jeo, tako da bih dao 4. Pileći punjeni file me iznenadio, to je najbolja klopa koju smo jeli danas. Sjajno ispečeno, veliki obrok, lepo punjen šunkom i kaškavaljem koji ne curi na sve strane, ne previše toplo, ali to ne utiče na ocenu, moja ocena za pileći punjeni file je 5. Što se pomfrita tiče, natopljen uljem, neki čak i nedovoljno pečeni, sve u svome dobro je, bio je slan. To nije najgori pomfrit koji sam ikad jeo, tako da ću dati 2. I da, kod pomfrita smo naručili kečap kao prilog, a kečap nam nije stigao. Verini fišeci su verovatno specijalitet pileta i praseta, tako da ne mogu da uporedim sa nekim drugim verinim fišecima. Ali se meni kao dezert nikako nisu dopali. Ni čokolada koja je bila skoro gorka, ni testo koje se raspadalo, tako da bih ja verinim fišecima dao. To bi bilo sve za danas i za ovo naručivanje iz pileta i praseta. Mi se gledamo neki sledeći put kada ja budem testirao pre vas da se mi ne zajebete.